U godini kada osnovna muzička škola Dušan Skovran u Ćupriji proslavlja 7 decenija postojanja i rada, pokrenuti su opsežni radovi na kompletnoj rekonstrukciji velike sale muzičke škole. Projekat obuhvata kompletnu adaptaciju koncertne dvorane osnovne muzičke škole Dušan Skovran, temeljnu rekonstrukciju sale, zamenu sedišta, postavljanje nove klimatizacije i ventilacije i strujnih instalacija. Sredstvo u visini od 20 miliona dinara obezbedilo je Ministarstvo kulture u okviru projekta Gradovi u fokusu. Tim povodom Ćupriju je posetila Maja Gojković, ministarka kulture, koja je u pratnji lokalnog rukovodstva opišla aktuelne radove. Da, izuzetno sam zadovoljna i dakle, veliki je uspeh kada dođete i vidite da se projekat završava koji je finansiran od strane Ministarstva kulture. Nisam ni sumnjala da uz vrednog predsjednika opštine i vrednih ljudi koji su u njegovom timu, napreduje projekat adaptacije, rekonstrukcije muzičke, dakle dela muzičke škole, odnosno buduće koncertne sale. I dakle, samo čekam taj dan, da li će to biti kraj februara ili početak marta, da svi zajedno prisustvujemo otvaranju ove sale kao kruna uspeha, jer mislim da je Ćuprija postala i zbog muzičke škole, ali i zbog škole za muzičke talente, srpski Oxford. Dakle, mesto u kome se školuju deca izuzetno talentovana za muziku i nema ih mnogo u Evropi, tako se radi samo po ovom principu i smeštaja i muzičkog obrazovanja u Moskvi, Londonu i u Ćupriji. Ministarka kulture Maja Gojković obišla je ovom prilikom i muzej Hora u Margi Ravno i upoznala se sa projektom restauracije severoistočne kule rimskog grada Hora u Margi Ravno i projektom rekonstrukcije zgrade muzeja. Očigledno je da je zub vremena učinio svoje na ovoj zgradi muzeja u kome se danas nalazimo, da će tu biti potrebna ozbiljna ulaganja, ali mi je drago da već imamo projekat kako bi to trebalo da izgleda u budućnosti, jedna moderna, savremena zgrada povezana sa arheološkim nalazištem iza nje i pošto će nam trebati izuzetno sredstva da bi ispratili ovaj projekat koji sam već po sebi danas izgleda veličanstveno, treba da razmišljamo o modelima finansiranja, možda i da Ministarstvo kulture zajedno sa Vladom Republike Srbije razmisli i o uzimanju novog kredita u banci Saveta Evrope za razvoj i obnovu, kao što smo radili za neke druge gradove i druge velike projekte infrastrukturne u kulturi. Mislim da ja sam optimista. Ministarka Gojković naglasila je da je Vlada Republike Srbije obezbedila 1 milijardu dinara više nego prošle godine, te da je budžet namenjen kulturi za 2024. godinu stabilan i da je realno očekivati da se nastave projekti koji su se pokazali kao veoma važni za unapređenje i decentralizaciju kulture.